nesretni, zato što je to očigledno jedan potpuno sumanuti događaj kome smo bili svedoci. On je, po mom mišljenju, u stvari, da tako kažem, jedna pojava, jedna epizoda u sledećoj generaciji operacije Gladio. U sledećoj. Znači, ona generacija koja je završila 90. ona je kod nas možda odigrao. Jesi ti uplašio kad si video da je Breivik volio Srbe? Da je to deo nečega? Ne. Pa mislim, ako to gledamo tako, onda vidimo da sad postoji x ovih kompjuterskih igara gde su Srbi negativni, ne znam. Sad snima neku film, Robert De Niro i neko još igra kao Srbi neki negativni junak i tako dalje. Ja mislim da to su te, da to kažem, matrice iz tog arsenala propagande koja je bila uključena aktivno i veoma, veoma intenzivno tokom 80. i 90. godina. Usput, ja sam prvi put naišao na ono što će kasnije da se razbukta u jednom malom listiću koji sam bio kupio na Frankfurtskom sajmu knjiga 88. godine. Taj list se zvao Pogrom, a uređivao ga je onaj Rulman, ako se sećaš, taj Rulman koji je bio ovde uhapšen kao BND-ov špijun i tako dalje, pa je posle pušten. Taj je bio napravio jedan časopis i te 88. godine na štandu jedne obskurne izdavačke kuće koja se predstavljala kao trocistička, levičarska i tako dalje. Ja nađem taj časopis, znači u koricama je bila nacrtana mapa one SFRJ sa tim republikama koje su se već iscepale, otišle jedno od druge i tako dalje, a ceo broj je bio posvećen teškom stanju albanske etničke zajednice na Kosovu i Metohiji i potrebe da ona dobije nezavisnu državu. Kad je javljen u Generalštab da će Jugoslavija da se raspada? Mi smo znali to od početka i sve smo napisali, objavili u knjigama, tako da može lako da se zaključi da smo znali šta će sve dalje da se događa. Evo, ti sad ko predstavlja? Vojno delo objavilo strategiju posrednog nastupanja, ovo sad su govorili gospoda o tome. Koja je to godina? Ovo je 77. 77. Generalštab objavlja da će Jugoslavija se raspadati. Da će sve ovo što se primenilo na našem prostoru, da će se primeniti. Znači, 77. godine, pa što niste odbranili Jugoslaviju ako se znali to? Mi smo govorili pod firmom specijalnog rata, uglavnom specijalnog rata. Šta je u toj drugoj knjizi? U ovoj drugoj knjizi je jedan tekst u kome sam ja, recimo, evo sad dokazao da nemamo odavno ministra odbrane i da, recimo, evo, ovo je 91. godine objavljeno, budući da su hteli da stave našeg onog gospodina Janeza Drnovšeka za prvog ministra odbrane, pokušao sam da preduhitrim tu glupost, budući da nije normalno da neko neškolovan dođe za mesto ministra odbrane. I kako nismo uspeli tada... Posto je to postalo uobičajena praksa. Od tada je to postalo kod nas uobičajeno da nemamo nijednog ministra odbrane, odnosno nemamo nijednog čovjeka koji se razume u odbranu. Govorim i o Tadiću i o Sekuliću. Pa nije, ali bilo je tu sad prokoritnih ljudi, lekara, vlasnika, kafića. Ja govorim ovo sad, ovog Šutanovce i slični. Izbacivača i diskoteka. To je lepo, to je sad demokratija u Srbiji. Milomire. Pukovniče, vi ne možete da izađete iz svog zarobljenog uma. To je njima njihova borba dala. Bio izbacivač u diskoteci, sad ministar odbrane, trguje po svetu avionih helikopteri. U smislu znanja za funkciju. To je dokaz da je Srbija napredovala, a ne da je propala. Pa gdje bi taj čovjek mogao da bude ministar odbrane? To znači da smo mi znali, evo sad ovo pričamo. Čovjek nijednu knjigu nije pročitao. U kojoj zemlji on možda bude? Šta vama vrede te knjige? Pa evo dok je čovjek dogurao, nijednu knjigu nije pročitao. Nije teo da gubi vreme. Kad god sam govorio ovako ozbiljnu stvar, da ne može da funkcioniše država, evo sad me samo ovo inicirati, pa ne znam da to ozbiljno. Ovo znam sigurno. Ovo je moj doktorat. Tu sam rekao... Što je tako tanak doktorat? Kako može da se... Ne, ovo je prepravljeno u naučnom popularnu knjigu. Doktorat izgleda sasvim drugačije. To delo je zastrašujuće, ali to je tako... Ali recimo ovde. Ovde je napisano kako može da se napravi bolja država od one koju imamo.
kako možemo da rasporedimo ljude, umne ljude na funkcije i kako možemo da promenimo svoj svest ljudi, a da nam ne menja neko svest. Dobro, pređemo na drugu knjigu, zaboravimo. To uopšte nije aktualno. Ne, govorim samo o ovome. Nećemo više, to cenzurišemo. Ali hoću da kažem, ko će još da popravlja Srbije? Ako nema nijednog ministra koji zna svoju funkciju, onda država ne može da funkcioniš. Srbije još nije uništena, kažu da ima još nade za to. Nemoj, zaboravimo. Ajmo na drugu knjigu. Sljedeća knjiga. Ta u boji. Evo, recimo, neokortikalni rad. Nemo to crna mnogo knjiga, to nešto tragično. Utjecaj na ljudski mozak. Kako? Utjecaj na neokorteks. Na koru velikog mozga i ovo je knjiga o harpu, da znate. Javnim ličnostima je zabranjeno korišćenje mozga u Srbiji. Idemo na treću knjigu. Idemo treća knjiga. Osvajanje slobode. Sljedeće, ne, nestanak velikog brata. Kako? Ma ja ih, pazite, u 13. zadnje godine imam 13. Čestitka velikom bratu. E, to je dopuštena tema. Ajmo sad, da čujemo. Šta kaže veliki? Nestanak velikog brata je knjiga koja govori o tome ko vlada, ovo sve što smo pričali, ko vlada planetom, govorimo o megafinansijerima, najimućnijim ljudima, o sistemima, kako se to vlada, kako se kontrolišu ljudi, jer mi smo tu svaki dan. Svaki dan imamo nešto novo u tome, mislim, od mobilnih telefona do kamera. Pre nekih 11-12 godina, kad su Britanci imali 3000 kamera, ja sam se pitao da li ja mogu tako nešto da objavim. Zna se koji automobil ulazi u grad, recimo u London, i ko je u njemu. Znači, pre nekih 11 godina izgledalo strašno. Sada se sve on nama zna. Sad mi imamo na svim mogućim karticama mikročipove. Kada smo se negdje izborili da lične karte odlučimo o tome da li imamo sa mikročipom... Jer taj mikročip na našim ličnim kartama uvede da bi nas pratili svaki naš korak. Jer si svaki naš korak registruje. Prvo, ličnu kartu je izmislio Hitler. Znači, lična karta kao dokument ne postoji u nijednoj normalnoj državi koja je demokratska država, jer niko nema pravo da te zaustavi ako ništa nisi uradio. Dakle, prilazi se čoveku samo ukoliko je on sumnjivo lice i to postoji osnovna sumnja da je on nešto uradio. Inače, nema pravo niko, ni po našim propisima. Znači, ni po Hitler je izmislio ličnu kartu. Ličnu kartu je izmislio Hitler. Dakle, idemo dalje. Da, nemoj, daj. Ako ličnu kartu, morate pomeriti se s mesta, jel' to? Ne, daj, Bože, Hitler. Ako vi imate, recimo, ličnu kartu sa mikročipom, a ne znate šta je to mikročip. Znate koliko ljudi ne zna. Ja bih volao ove iz Skupštine da ih neko ispita šta oni znaju. Da je mikročip bio uslov da bi nam ukinuli vize. Da bi nas pustili u Evropu, oni su morali da nam stave mikročip, da nam obeleže kao ovce, kao goveda. Ali Beo Plus kartica ima čip. Da li vi znate da je naša vlast Motorola uvela, prvo je to po neko, zna se tačno koji je ministar unutrašnjih poslova, neko potpisao ugovor sa Motorolom, a zna se tačno da koga je vezana Motorola, koja je pretpostavljena i gde idu informacije, pa su se čak u našoj skupštini svađali oko toga ko je dao hard diskove sa našim podacima, CIA, recimo, i toga je bilo sve u skupštini. Ali vrlo zanimljivo ovo, govorimo o kontroli kretanja ljudi. Naravno da je normalan čovjek želi da sačuva neku svoju privatnost. A ko je još normalan u Srbiji posle svega? Pa kaže ovdje, ko nije paranoik, taj nije normalan. Inače, logično je posle svega što mi znamo da čovjek stvarno ima osjećaj da ga neko ne prepozna. Najzad nešto pametno u ovoj emisiji. Ko nije paranoik, taj nije normalan u Srbiji, je tako? Da. Ali... To sam ja čuo, nije to moje izreka. Pukovnić, ja sam učestvovao u jednoj zaveri protiv vas. Ova je misija istine. Tu nema laži. Ja sam otkrio najveću državnu tajnu srpskog generalštaba. Objavio sam u svojim novinama profil. To je preneo New York Times, preneo Times da u generalštabu postoji nečastivi i da je pukovnik Radišić šef nečastivog. To je grupa 69 gde ste vi po pisanju profila i New York Timesa i Londonskog Timesa i ovih srpskih otpadnika u koje sebe svrstavam, vi ste tamo stavili, recimo, mete, ovako, u sred onih ratova, stavili sve naše neprijatelje, i Clintona, i Madeleine Albright, i vi ste urokljivim očima gledali u njih i oni su počeli da se deformišu. I kažu da ste tako sa jednim pogledom likvidirali
turskog predsjednika Turguta Ozala, da ste zbacili pogledom preko mete iz generalštaba u Beogradu Genšera, ministra spoljnih poslova koji nam je rasturio zemlju. Sad je vreme. Šta je od toga istina? Ili sam i ja nesvesno ili namerno učestvovao u tom psihološkom ratu protiv naših odbrambenih snaga? Ja zaista ne znam šta je bilo Milomiru tada, mislim šta se događalo sa njim. Ali činjenica je prvo da ovo u profilu nije napisano što je sad rečeno. To je napisano u Dugi. I tamo sam bio glavni urednik. Pa onda i tu sam ja uradio. To je napisano u Dugi i on je moj svedok, znači tako da kažem neke stvari, zaista sjajan svedok. Dakle, prvog tog, uslovno rečeno, tih tekstova u Dugi, to su bile neka tri teksta. Ja sam im nazvao Ogledalo srpsko, a Dragoš Kalajić ih onako, pošto je počinjeni bio, jel? Dragoš je napravio očekujući grč na Clintonovu licu. I odatle počela ta priča. Ne, kako ste vi gađali Clintona? Novinari su radili svoj posao i ja radio svoj. Ja im dao, pazite, tu uvek imate, ne znam ko je ovde novinar, da znate koliko je to opasna profesija. Ja nisam, ja ne znam ko je ovde. Ja imam profesiju novinara ovde u ovoj utašnji. Ja sam davno digao ruke od te sramne profesije. Problem je o tome što novinari zaista imaju pravo da menjaju naslove, podnaslove i tako je u njihovom aranžmanu moj tekst gde je spomenuta grupa 69, ispostavilo se po njihovom, ne po mome, da je grupa 69 u generalštabu. Kako to nikako nije moglo da bude istina, jer ne postoji nijedan generalštab na planeti koji može da ima grupe, jer postoje ono odseci, odelenja, uprave i tako dalje, ja nisam ni ne reagovao na to. Dakle, prosto je meni bilo smešno da ja kažem da postoje grupe. I evo, do sada... Ali evo, postala je sumnja da ste vi u generalštabu se skupljali Milić od Mačve, Milja Vujanović, Dragoš Kalajić, Spasoje Vlajić, pukovnik Radišić i da ste vi bacali čini na Amerikance. Sve nas je to skupio Ljubodrag Stojedinović. Ljube Stojedinović je bio pukovnik Ljubodrag Stojedinović. Da, ja nisam znao, recimo, Milića od Mačve sam upoznao mnogo kasnije u Arelju i prišao sam mu i rekao sam da li on zna da je član grupe 69. A on me gleda onako normalno, ništa mu nije jasno. Kaže mi, ne znate da ste član grupe 69, a pre neki dan ste rekli da je u Reviji 90 objavljen jedan sjajan tekst. Mene je proglasio svetionikom nekim srpskim, ne znam šta sve. Jer znate ko je svetionik srpski? On kaže, pa jesam pričao sam onom Milovanoviću. E, dakle, to je taj svetionik, to sam ja. Ali to, da ste vi član grupe 69, nemate, ne znate, nije čovjek znao. Uzeo moju vizit kartu, ovako je presadio, lepo stavio u džep i to je naš bio kontakt. Znači, članove grupe 69, kad bi ja bio član grupe 69, verovatno bi me jednom negde fotografisali, negde bi našli taj skup, negde bi ušao u neki prostor, kao što ulaze recimo demokrate na neka vrata. Meni pričaju prijatelji koji su skupljali da ste vi imali kapuljače kao masoni na glavama u generalštabu. To je istina. A to ona Anonymous, je li? Da. Imali smo, da, to je... obeleže Anonimusa i sad su svi ovi Anonimusi naši potomci. A šta je grupa 69 zapravo? Pa ja ne znam čiju priču da pričam. Ljubodraga Stojedinovića, Spasoje Vlajića ili moju? Tvoje. Moje je najbolje. Mislim, to je najbolje. Dakle, vrlo je zanimljivo bilo, Dragoš Kalajić je došao upravo za strategijske studije nakon što je... susreo jednog pukovnika, vrlo neobičnog u hodniku, i pročitao je, donao je fotokopiju članka Bomba u glavi, koja je pre toga, jedan dan možda pre toga napisao, ili možda tog dana, Lazanske. Znači, Miroslav je napisao Bomba u glavi i on je to donao. I sad on kaže, jel bi mogli mi nešto napišem u ovom smislu, kako je to napisao? Dakle, Dragoš Kalajić, koji je radio kod gospodina, je inicirao to da se napiše nekakav tekst za Dugu, a kako sam ja imao, pošto sam bio u to vreme, nekih 112 tekstova sam pre toga objavio, znači sad imam 690 danas trenutno, znači 112 tekstova je dovoljno bilo da ja mislim da bi u Dugi mogu nešto da objavim. A posebno što ste vi bili prokazani kao časopis, vas nisu mogli da smisle dok se ja nisam pojavio, sad se ne hvalim,
Ja sam se pojavio, pa onda su onda smo rehabilitovali. Da gledaju drugačije, a onda, ne, govorimo ozbiljno, a onda ste pustili Miru Marković. Da sve dok Mira Marković nije dobila na mom mestu, znači tamo gde se taj već drugi ili treći moj tekst je pomeren, ste prodali prvi taj broj o toj čuvenoj grupi 69 i ste prodali odmah. Sve smo prodavali do podne. A jeste rasprodali ste broj? Sve. Ali grupa 69 rasprodali je bila ste sve brojeve. Ja nemam originalne, nisam mogu da dobijem od njih. Za jednu operaciju sve su psihološkog rata jugoslovenskog ili srpskog generalnog štaba, gde ste vi hteli da na tom parapsihološkom planu... A to ste vi pričate ono što ste vi pisali. ...parirate Amerikancima i ostalim srpskim neprijateljima. Ne govore što su oni pisali. Dakle, ono što je pisao Ljubodrag Stojedinović. Da. E sada imamo... Šta je istina? Ljubodrag je to pisao. On je rekao i da je Milja Vujanović član Grupe 69. Nama se dogodilo jednom u Etnografskom muzeju da je prišla meni Milja Vujanović, videla je da je Spasoje Vlajić napisao neki feljton u Novostima i mene spominje. I ona sad pozove mene i pozove njega. Kaže, je li bre Spasoje, dok li ćeš ovo čoveku da radiš? Ti znaš kako izgleda vojska. Dakle, ona je, ja sam znači nju stvarno sreo u zgradi Ministarstva odbrane. Šta je Milja Vujanović tražila? Ne znam. Verovatno je gledala u dlan način u kojem je nastavila. Ali ja znam da je ostavila, par puta je ostavila svog sina u moju kancelariju i igru se sa igricama. Postoje neki prvak sa igricama. Evo sad, prošlo je, izgubili smo i na tom parapsihološkom planu. Ko kaže, ko je izgubio? No, ne znam, možda si ti pobedio, mi smo svi Srbi izgubili, ja ne znam. Ne, vi delujete izgubljeno. Pa da, kad sam se suočio sa grupom 69, evo, vi ste bacili tu neke čini na mene, ja ne znam i kako vodim ovu emisiju u drugom delu. Biće sve kako treba. Ali, jeste li vi stvarno postavili metu u generalštabu i onda ste bacali te zle čini na njih? Je li to istina ili ne? Da li je moguće da ozbiljan novinar pita da li u generalštabu može to da se radi? To nigde na planeti ne može. Pitam, zato me čudi me da može. Pa naravno da ne može. A vi ste bili jako kreativni u tom srpskom generalštabu jer ste iz poraza u poraz išli u pobedu Srbije. Pa gde vam je argumentacija? Gde su vam dokazi za to? Pisao New York Times, pisao Times i ostali ozbiljni listove. Ko je preuzeo iz profila. Ne, sjajno. Ajde sad ovako. Šef te grupe je bio autor tog teksta, pukovnik Ljubodrag Stojedinović. On je bio načelnik za politički rad u generalštabu. Da zahvalimo Ljubodragu Stojedinoviću što je mogo da napiše tako nadahnute tekstove u profilu, znači gde je pisao nečasti u generalštabu, gde je napisao da sam ja magistrirao borbenu zapovest, doktorirao odmaranje krupnog sastava. To može da se proveri, ali Marić to zna na pamet taj tekst. A posle je Dragan Stojić rekao, napiši, kaže o tome, sad neću da kažem kako ga je nazvao, napiši o njemu sve što hoćeš i mi ćemo objaviti. Znači, došao je kod mene u tamo, ne zove se Kupovac, kako se zove to, neka institucija, u svakom slučaju, kaže šta god napišeš mi ćemo, zato što sam ja imao pravo da reagujem na taj tekst. Ne, nisam hteo nikad da ovi ljudi koji su ovako znatiželjni, kao što je sad novinar, nisam hteo da im dam tu argumentaciju koju su neprestavno želeli da dobiju. Dakle, kad neko nema razloga za to, reći ću jedan odgovor... Izvini, ko je izmislio ime 69? Pita me čovek, pita me ovako, gospodin Radišiću... Ko je izmislio ime grupe 69? Kaže, gospodin Radišiću... Da li, pitaću vas nešto u vezi sa grupom 69. Ne, ovo je državna tajna, on ne sme kao vojnik. On ne sme da otkriva te tajne. Mi, civili, možemo pričamo šta hoćemo. Šta je 69? Šta je ta grupa 69? Ovde u broju 69. Evo, grupa 69, bilten 69. Šta je 69? Ajde, da raspravimo to odmah. Zumirajte, ovo je bilten generalštaba oružnih snaga SFRJ, broj 69. Milan, ja ovo sumnio, 69. 69 je astrološki znak za raka. Vidite. Za raka. A rak je u julu, je li tako? Evo ima argumentacija. Znači, ko jul stoji iza 69? Ne razumijem. Ko je vama šef? Ja ne razumijem, ja se izvinjam. Pa nećete nikad saznati istinu, ili hoćete znati ili nećete. Hoćemo istinu, ništa više. Evo, slušajte. Ovdje piše vojna tajna strogo poverljiva. Jer piše ovdje vojna tajna strogo poverljiva. Piše. Jeste nekad imali dokument strogo poverljivo? Nismo preko televizije nikad čitali strogo poverljivo. Odlično.
Dakle, ovde piše to. Čekaj, to je strogo poverljivo još uvek. Strogo poverljivo. Iako ta zemlja ne postoje više. Idemo dalje. Ovde piše, posljednji tekst u ovom biltenu je napisao Svetozar Radišić. Tada sam bio, znači, potpukovnik magistar. Dobro. Je li? Da. Posljednji tekst. Zašto je to posljednji tekst, posljednu priču? Pet recenzija, mislim. Ali, ovde piše prvi put da u timu koji se zove mozak organizacije treba da bude i parapsiholog. Dakle, prvi put u nauci, vojnoj nauci, koliko ja znam, ne samo u našoj nauci, nego uopšte u vojnoj nauci, neki od naučnika predlaže da i parapsiholog bude u timu. Zbog toga sam ja nazvao to što sam ja pisao, znači u toj nekoj grupi, nazvao sam je sa brojem 69, jer je to trebalo bude to moje. E, ali kako nije, nisam ja jedini koji piše o grupi 69, svaki ispriča svoju priču. Dakle, moja priča je ovakva. Da je grupa 69 postojala, ona je očigledno postojala, ali ja nikad nisam nju video, nisam nikad sreo, ali evo kako mislim da je. Ona je nestala u parapsihologiji. Kad sam ja zbog tih vaših dragih tekstova u dugi smenjen sa dužnosti, to je jedino što B92 sjajno zna. Znači, na internetu piše znači, ja sam Radišić ovde smenjen. Kriv što pukovnik Radišić nije general. Kada sam ja smenjen sa dužnosti, 94. godine. Ko te pozvao na raport? General Perišić. Ljubodrag Stojadinović mi je bio pretpostavljen. Ljuba Stojadinović koji te namestio, tebe zove na raport. Nije on mene zvao na raport. Nisam, ja sam od njega tražio da mi kaže zašto sam smenjen. Da? Jer sam bio glavni urednik vojnog dela. Ja sam i posle toga znači, vraćao na dužnost naučnog i bio ponovo 7 godina glavni urednik. Ja sam jedini glavni urednik vojnog dela koji je bio 2 puta glavni urednik vojnog dela. Dakle, bio sam do tih vaših čuvenih tekstova koji su novinari odradili svoj posao. I smenjen sam. A šta misliš, pukovniče? I mene za koga smo mi radili nije i bili korisni idioti pored protiv nečastivog u generalštabu Vojske Jugoslavije? A vi ste imali problem sa nečastivim. Mislim, taj gospodin koji je pisao taj tekst. Ko je tu nečastivi bio? Ko je u profilu pisao tekst? Ja pojma nemam. Ne zna urednik koji je pisao tekst. Ko je autor teksta da je Svetozar Radišić, koji je doktor nauka, koji je doktorirao u prvim procesima, borbenu gotovost. Koliko se sećam, tvoj šef, Ljuba Stojadinović, je on autor? Pa ne znam. Ili neko ko se kao takav predstavljao meni. Ja nisam proveravao ko to piše, da li jeste da. Da, moj pretpostavljeni je pisao taj tekst. Da? Što nigde na planeti nikad se nije dogodilo da neki pretpostavljeni piše o svom počinjenom u javnom glasilu i da ga tako nazove i da pritom ne napiše istinu i da ja onda odem kod njegovog pretpostavljenog sa dokumentima da dokažem šta sam magistrirao i šta sam doktorirao i da ne žele da me podrže pravnici jer kaže da su gubili pravne sporove čak i kada su zastupali načelnika generalštaba kako bi onda nekog od nas. Mislim, nijedan spor nisu uspjeli da dobiju kada je oklevetan recimo načelnik generalštaba. Nikad. Pukovniče. U penziji. Kakva je uloga bila parapsihologa u vojsci Jugoslavije? Parapsiholozi nisu postojali u vojsci. Kako nisu? Pa evo tu piše... Eto piše u Timesu, jel? Ma ne, nego piše u Vojna tajna časopisu broj 69. Ne, moja je ideja bila i moj predlog je... Da se uvede parapsiholog. Jer Srbiji spasa nema bez trećeg svjetskog rata ili da parapsihološki odgovorimo na te silne napade. Ako postoji, mi smo izgleda svi fizičari i ne znamo šta je metafizika. Je li fizika iznad metafizike ili metafizika iznad fizike? Šta je iznad? Ne, idemo dalje. Milane, je li postojala ta famozna grupa 69? Tebe ne obavezuje nikakva vojna tajna, slobodno reci. Verovatno je neka grupa postojala i meni je drago. Jesi ti bio član te grupe 69? Ne, ja nisam. Je li Breivik bio član te grupe? Jeste, on je član. Ja sam individualista, znaš, teško se uklapam u grupu. Ljubo, jesi ti bio član grupe 69? Tebe su mobilisali. Za vreme NATO bombardovanja ti si bio za ta parapsihološka dejstva. Nisam bio, ali bi voleo da sam bio. Samo da ti kažem. Ja bi voleo, ali pukovnik ne veruje da je bilo to. Postoji ozbiljno... A on je formirao tu grupu. Jer samo da dodam, sve velike armije
do 90. godine koje su bile velike, znači Crvena armija, Američka armija i tako dalje, su imale specijalne jedinice, vojne centre za parapsihološko ratovanje. I sve velike imperije su bile zasnovane na ezoteriji i na okultu. Oni su deklasifikovali te svoje podatke o tome tokom 90. godina. Ja samo kažem da ja nisam član grupe. Tako da ja verujem da i naša vojska to imala, ali je opravdano to što sad čujemo da to nije bilo. Ovo je divna zavesa. Znači, neki entuzijasti su divna zavesa i zato su u javnosti. A prava grupa negde sedi i radi. Tako da, svi su to imali, to nema greške. Je li to vojna tajna ili nije? Pa za mene nije, mislim. Ako bi bila ta organizacija u vojsci, ako postoji grupa u vojsci, sigurno je to vojna tajna.